Povodom velikog jubileja, 60 godina postojanja televizije u Srbiji, RTS Beograđanima poklanja dva velika koncerta na stadionu Tašmajdan 23. i 24. avgusta, kao što ste mogli da vidite, uz ansamble muzičke produkcije RTS-a na prvom od dva koncerta nastupit će zvezde klasične i zabavne muzike uz poznate glumce. Mezzosopran Jadranka Jovanović izvešće numeru Granada u pratnji Simfonijskog orkestra RTS-a i dirigenta Bojana Suđića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Eto, izvešćete Granadu i to je ono što očekuje, naravno, sve posetioce u obeležavanju ovog velikog jubileja na Tašmajdan. Pa veoma sam radosna i mislim da svako ko je dobronameran morao bi da bude ponosan na 60 godina našeg RTS-a, naše televizije, našeg nacionalnog servisa, a ja sa velikom radošću iščekujem ponovno saradnju sa dragim orkestrom RTS-a i maestrom Bojanom Suđićem. U različitim životnim periodima mi smo imali i veoma značajne i važne koncerte i saradnju, a ovaj jubilej je nešto posebno i ja verujem da će publika biti srećna i zadovoljna sa najpopularnijom klasikom, zato je ovog puta Granada, ali i naravno sa svim onim susretom zapravo sa zvezdama, našim srpskim zvezdama, ali i zvezdama upravo tih 60 godina postojanja televizije Srbije. Jadranka, sad mi je pala na pamet da vas pitam, da li prvi put nastupate na Tašmajdan? Da, prvi put. Zanimljivo je zato što toliko koncerata ste imali ne po Srbiji, po čitavom svetu i evo, palo mi je na pamet, prosto mislim da ste prvi put ovde. Prvi put, veoma se radujem i kad budemo imali, još nismo imali generalnu probu, veoma sam radoznala da... Kako je akustika? Da, taj osjećaj. Ja sam nastupila recimo u Kini na otvorenom pred 50.000 ljudi i verujte mi, to mi je skoro bacilo u zasenak i nastup u Skali, jer je neverovatno, impresivno je taj nastup i ta situacija kada ste na otvorenom, tako da se veoma radujem ovom nastupu, ali moram da vam kažem, ovo je i za mene lično jedan veliki događaj i veliko podsjećanje na sve ono što se dešavalo tokom moje karijere između mene i RTS-a. Sada, vi nećete moći da nam ispričate o 60 godina, ali nisu ni bitne te godine. Ali hajde ovako jedno podsjećanje od početaka, saradnje i šta je to što vama predstavlja uopšte RTS? Pa iznenadili biste se što sam i ja sad pogledala, pošto zapisujem svoje nastupe, od tih 60 godina moja vezanost za RTS je preko 35. Dakle, da ne znam sad šta bih sve mogla ovako kratko da vam kažem, od svih koncerata solističkih u Sava centru koji je snimao RTS, preko od recimo 10 solističkih koncerata na Kolarcu, bar 8 je snimio RTS. Da ne govorim kada sam pevala prvi put u Skali, naravno to je objavio RTS. Da ne govorim prvi nastup sa Carrerasom, bila sam gost Dnevnika, dakle nacionalnog dnevnika RTS-a. Da ne spominjem show programe, ja sam sigurno prvi umetnik klasične muzike sa kojim se ušlo u tu avanturu show programa. Dakle, prvi koji je radio reditelj Vlada Momčilović i želim da ga spomenem, koji je izazvao potpunu revoluciju tada jer je bila klasika tretirana na jedan poseban način. Posle toga mnogobrojni novogodišnji programi, show programi, serije, dakle, kultna serija Moj rođak sa sela, gde sam igrala jednu izuzetnu ulogu i na neki način moj debi glumački, koji me takođe vezuje za RTS, ali pre toga sam ja imala i sa Petrom Zecom jednu TV film, Znakovi po Ivi Andriću. Dakle, kad sagledam sve to zajedno, praktično, zahvaljujući RTS-u, divnim ljudima, kreativnim, u svim segmentima, od direktora do kamermana, muzičkih urednika,
ostalo je zabeleženo u najvećem delu ono što sam ja radila na našim prostorima. To čini da se ja sa posebnim emocijama, nostalgijom, zahvalnošću i respektom i poštovanjem odnosim i prema ovom velikom jubileju. A da ne pominjem, Jadranka, koliko puta ste bili kod mene u jutarnjem programu ovde kod nas. To će, evo, nisam za kraj. stigla. To, evo, ostavit ću Ali za kraj. zamislite, još jedan kuriozitet. Ja sam gostovala, dakle, moje prvo predstavljanje umetničko javnosti je bilo, pogledala sam jutros, 17. januara 1980. kao student u omladinskoj emisiji. Pevala sam Mariju iz Pepeljuge, Gioacchina Rossinija i na klaviru me je pratila divna kompozitorka i pijanistkinja Ksenija Zejčević. Dakle, zamislite, zapravo prvi put sam nastupila javno u svojoj karijeri kao student. I to na programima. Na programima RTS. Jadranka, izuzetno mi je bilo drago što ste bili moja gošća ovoga jutra. Uz Granadu, naravno, pozdravljam i sve gledaoce za ovo jutro i to je samo početak i najava onoga što vas očekuje na Tašmajdanu. Gledali ste jutarnji program, uživajte u današnjem danu. Evo, puno pozdrava od nas. Hvala vam i sve čestitke.